Prve fotografije narandžastog snega su se pojavile 23. marta na Instagramu i ne, nisu u pitanju filteri. Evo i 5 činjenica o ovom bizarnom fenomenu u najvećoj zemlji na svetu. Fotografije prikazuju pejzaž koji je, kao i svaki drugi, zimski. Ljudi skijaju, porodice se igraju u snegu. Tu je ipak ta obrnuta sitnica, sneg nije beo. Većina fotografija sa Instagrama su iz ski centra blizu Sočija. Na njima se skijaši i borderi spuštaju niz staze prikrivene narandžastim snegom. Na prvi pogled izgleda kao da je slikano kroz skijaške naočare s crvenkastim vizirom. Ipak ne radi se o filteru ili triku. Pa kako je došlo do ovoga? Naučnici veruju da je sve počelo u Severnoj Africi. Pesak i prašina su se podigli i razneti su do planina u blizini Sočija. Kada je u tom delu Rusije prošle nedelje pao sneg, pesak i prašina su se izmešali sa njim i dali specifičnu boju. Bilo je jako mnogo peska i prašine koji su se podigli u Severnoj Africi i u Sahari, i to zbog peščanih oluja u pustinji. Kada padaju kiše ili sneg, na zemlju pada šta god da se nalazilo gore, pa čak i pesak iz atmosfere, rekao je Steven Kitts iz Meteorološkog zavoda Velike Britanije. Skijaši su bili prilično uznemireni zbog ovog fenomena, ali ne postoji nikakva opasnost zbog narandžastog snega. Slična stvar se desila 2007. u Sibiru. Da li ovde sve normalno i prirodno ili ipak možda nije? I da li biste vi smeli da izađete u šetnju ili na skijanje po narandžastom snegu? Procenite sami ili napišite u komentaru.